koncerte. Bano Bradović. Jel možemo? Ko je po tvojom mišljenju najbolji i najuspešniji menadžer u proteklih 20 godina kada je Estrada u pitanju? Pa ja mislim da najuspešniji su Bane Obradović i Saša Obradović, s obzirom da rade stvarno sa velikim imenima. Moraš jednog. Moram jednog? Jednog, odluči se. Pa to je jako teško, znaš šta? Ajde Bane Obradović, eto. Zašto? Pa radi sa velikim imenima, rade se ozbiljni koncerti, tako da mislim da u poslednjih 20 godina, pošto je veliki period u pitanju, da svakako je jako uspešan. Hvala lepo, slobodan si što se mene tiče. Viš kako smo bili brzi.